okusit ćete besmrtnost. Dođi. Koljenje. Kolje. Čupajmo mu jezik, araba. Uštroj ovog drkađiju. Šta ćeš ti ovde? Juče si se oženio. Da svima pričam kako sam srećan u braku. Šta misliš, koju životinju najlakše ubijem? Svinju. Uhranjenu u gradu. Da vidimo. Najlakše konja. A koga najteže ubijam? Čovek. Tele jedno. Ima najjače nerve. Pogodim ga između dva pršljena. Onda ono kloni. Onda ga otvaram spreda da iscuri krv. Ostavi od ripac grad da ga selo izdržava. Drž ga! Čekam, šta radiš? Šta radim? Pusti! Pusti me! Ma nemojte, ljudi, upadno! Gaška sprava, gde je? Upadno me, ljudi! Šta ti je to? Gde ti je muškost? Ne! Hajde, sede! I taj ćevapčić vredi 30 hektara najplodnije zemlje. Ko što vidiš, veličina kurca nije merna jedinica. Neću da prljam ruke. Brići! Trkači, jebaću vam majku. Nikad vi nećete postati Evropa. Aj, skuplja muzika. Siroma sam, siroma sam. A volim da živim. Do posljednjih dinarima. Neću da se smirim. Siroma sam, siroma sam. A volim da živim. Jeba ću ti katak. Zapalio bi selo, selo. Polako bre, narode, polako, gitara nije sapun. Neće da se izliže. Zapalio bi selo, selo, da mi javi nije telo. Evo, poštovani gledalci, vidjeli ste prvi prilog koji smo vam pripremili za večeras. To je bio prilog iz filma Život je lep. Gospodine Gardinovački, jedno vreme vi ste bili direktor ove naše institucije, kulturne institucije Srpskog narodnog pozorišta. U koje vreme je to bilo i šta ste uradili za to vreme? Da li je tu bilo nekog boljitka ili je tu bilo na stagnaciji, jer to su bila prevrtljiva vremena? Šta se dešavalo u vreme vašeg rukovođenja Srpskim narodnim pozorištem? Odgovorit ću vam na to pitanje. Želeo bih samo da kažem da iz onog prvog kadra, iz prve scene ovog filma, sa Pajom pokojnim Vujišićem, posle te scene se izrodilo jedno zaista onako iskreno i drugarstvo bez rezerve. Prijateljstvo. Ne smijem da kažem tu reč, ali je i prijateljstvo između pokojnog Paje i mene, i posjećivali smo se međusobno, družili u Beogradu. Jednom je rekao, kaže, kad je čuo da ja imam vikendicu na Kamenjaru, jao, pa ti voliš Dunav, voliš reku, jao, jel može tamo brodom da se dođe? Pa kažem, dođi, napravit ćemo ti mesto da se... I prošlo jedno, dve nedelje, ne dolazi, ja ga nazovem, pa kažem, može doći ili neš doći? Ja snimao je nešto, ovo, ono, kažem, ajde, dođi, pola Kamenjara, čeka da... Kaže, šta pola Kamenjara? Pa kažem da te vidi da... Ma neće da dođe, ne dolazi ovdje. On nije voleo te... Znate, ono, scenu sa ljudima van ekrana i van... Da, van posla. Tako da je, inače, bio jako druželjubiv čovjek, ne, da pače. Eto tako. E, sada vam odgovorim na ovo vaše pitanje. Jesam, bio sam direktor drame dve godine skoro, protiv moje volje, odmah da kažem, nisam voleo.
i pristao sam na nagovor ondašnjeg predsednika upravnog odbora gospodina Brane Popovića i mog upravnika Stevana Dijakovića da radim taj posao dok ne nađu direktora drame. Ja nisam direktor, ja sam glumac. Međutim, prihvativši taj posao, ja sam odlučio da ga radim što bolje mogu. Mislim, znam, poznajem pozorište dobro i iznutra i iz polja i mehanizam i tehnologiju posla i tako dalje. Pa moram da kažem, evo, ajde, bez lažne skromnosti, da sam za mog mandata da je napravljena predstava Mera za meru Šekspirova u režiji Dejana Mijača, koja je 2 godine proglašavana za najbolju predstavu u Jugoslaviji, Srbiji i Crnoj Gori. I evo do dan današnjeg je isto je na repertoaru. Sad smo pre jednu predstavu igrali 100 predstava, 100. predstavu smo igrali. I dan danas je ta predstava isto kao na premijeri, igra se zdušno i vrlo, vrlo, vrlo kvalitetno. Tako da kažem, pa dobro, ni druge predstave nisu bile tog nivoa, ali su bile isto dobre predstave. Tako da, ja te 2 godine, i moram da kažem i to da sam iskoristio prvu priliku koja mi se ukazala da ne budem više direktor drame, da budem samo glumac. Pored toga što ste bili i rukovodilac ove ustanove, ovog... Da, bio sam direktor drame. Direktor drame Srpskog narodnog pozorišta. Vi ste uspjeli, ja ne mogu, dragi gledalci, a da ne spomenem bar neke od značajnih uloga koje je naš večerašnji gost ostvario u Srpskom narodnom pozorištu. Neću ih nabrojati sve odjednom, nabrojat ću ih u nekoliko navrata, jer ih ima zaista mnogo i opet neću stići sve da ih pomenem. E sad moram da kažem još jednu stvar, znate, ja sam dosta uloga igrao van Srpskog narodnog pozorišta. I mislim da sam u nekoliko predstava, jedna je u Zrenjaninu, Bečkereku, sam igrao kao gost u njihovoj predstavi general Milan Nedić, igrao sam Milana Nedića, i u predstavi jednog novoosnovanog pozorišta u Novom Sadu, nažalost nije zaživelo, Novosadski dramski teatar, igrali smo predstavu Janez Siniše Kovačevića u režiji Ljube Majre, koja je isto bila jako dobra predstava i gde god smo išli, uvek smo dobro prolazili s njom. Igrao sam tog Janeza. Ja ovo što sam želeo da sa opštim gledalcima, ovo su predstave koje ste ostvarili u okviru Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu, bar sam tako dobio podatke od službe vaše. Dobro, pa znate šta, oni su nabrojali uloge kako sam došao 69. Pa... Jeste, a evidentno je da ste igrali i mimo Novosadskog Srpskog narodnog pozorišta, da ste igrali i u filmu, da ste igrali širom i one velike Jugoslavije i ove sužene. Da, u Somboru, Banja Luci, Zaječaru, a najverovatnije ste imali neke predstave i van granica ove zemlje. Na gostovanjima, kako da ne. Nekada, kada je upravnik ovog pozorišta bio fenomenalni, neponovljivi pokojni Miloš Hadžić, e onda je Srpsko narodno pozorište gostovalo stvarno, nismo gostovali na zapadu, ali smo sve ove zemlje, Čehoslovačku, Poljsku, Mađarsku, Rusiju, Sovjetski savez u ono vreme, Rumuniju, sve smo imali smo recimo aranžmane sa Rumunijom jednom godišnje da gostujemo u Temišvaru. Imali smo recimo aranžman sa Bratislavom, jedne godine mi tamo, druge godine oni kod nas. Isti aranžman smo imali sa teatrom dramskim iz Lođa. Hoću da kažem da smo, a i produkcija je bila velika, jako mnogo premijera smo imali. Zato je bilo i tako. Ipak ću ja spomenuti neke uloge, ne mogu, a da ne obavestim naše gledalce da
da im ne objasnim koliko ste vi u stvari uspeli da uradite za relativno kratko vreme. Recimo, igrali ste Antonija u Bogojavljanskoj noći Viljama Šekspira u režiji Dejana Mijača. Igrali to ste... je moj prvi susret sa Dejanom Mijačem. To sam uskočio u tu ulogu. Čim sam došao u to pozorište, epizoda jedna. Ali znate šta je? Ta epizoda i taj susret sa Mijačem, kad je on samo je rekao jednom tamo kolegi, kaže, vidiš, i posle se nismo razdvajali. To se vidi iz sledećeg spiska vaših uloga koliko ste vi sa Mijačem sarađivali. Igrali ste dalje poštara u komadu Porodica, to Tištvana Erkenija u režiji Bode Markovića, zatim Polinga u Seksirama. U Seksirami u režiji Dejana Mijača. To je Andersenov komad. Da. Igrali ste Čaka u predstavi Sve zbog bašte Edvarda Olbija u režiji Želimira Oreškovića. Igrali ste Renara u predstavi Tri musketara Aleksandra Dime Oca u režiji Radoslava Dorića. Srebrenjakova u Čehovljevoj drami Uvikavanja u režiji Dejana Mijača. Igrali ste Bakstera u komadu Ta vaša priča Johna Hopkina u režiji Dimitrija Ćurkovića. Igrali ste u Hašekovom Švejku, da ne znam sada da li je ovo više uloga, uglavnom pominju se Privat, Stražar, Islednik, Berni, Salon i Prvi Mađar, to je Hašekov Švejk. Igrali ste Petra u Šekspirovom Romeju i Juliji u režiji Dejana Mijača. Igrali ste Matu Bukaricu u predstavi Hamlet u selu Mrdoša Donja, općina Vlatuša od Brešana u režiji Želimira Oreškovića, a nastavit ćemo dalje sa vašim ulogama. To je bila odlična predstava, Mrdoša Donja, odlična naša predstava. I dobro, moja uloga, smem da kažem, to je, ja nikada u životu nisam igrao uloge, nisam spremao uloge komada koje sam gledao. Jer to i nesvesno čovjeku može da se potkrade i podvuče nešto što je već video i tako. Tako da nisam video jednu izvanrednu predstavu pozorišta Gavela iz Zagreba, izvanredna predstava Mrduše Donja, pa ajde da gledam, neću, jer sam u to vreme spremao naše i mislim da smo napravili jako dobru predstavu. Ne znam, nisam vidio onu, ali naša je bila odlična. Gospodine Stevo, vi meni izgledate kao skroman čovjek, ali kako se osjećate kao biznismen, privatnik u ono posleratno doba, kao privatni limar, zanatlija koji rastura i urušava oko sebe sva društvena preduzeća? Ne morate odgovoriti, odgovorit će nam prilog broj 2. Molimo prilog broj 2. Pa, druže Boro, kako ste se pripremili? A, bombasno. Pa, hoće to baš tako ispati? Biće i gore, druže Selimir. Znači, ništa bolje. To gore, to bolje. Samo da mi njima preotnemo centra. Ispadaš oni iz zone? Da, vidimo. Vidjet ćete, druže Selimir. U poverenju, iskalkulisali smo niske cene sa gubitkom. Znači dobitak u bubnju. Po srpskoj formuli, cijat plus vajda jednako je šteta. U poverenju, 7.642.500 idemo svesno u gubitak, samo da njega precvikujemo. Evo vešta. Boro, ali sam te zatekao na legalu. Samo se šepuri, Špiro, ljosnut ćeš danas. Boro, da ne bude posle tucmuc. Nekom rat, nekom brat. Prelazni rok takav je, tako? Tek za njega mrka kapa. Kako, kome, vama ništa, nula. Vi gde ste, da ste, tu ste, ne mičete se s mesta. Ali danas ćemo te navući, Brajko. Da ste ufrkestili, loj vam kosti isterao. Ne ide, pa stane. Jeste da napredujete na traške. Ali zato kočite uz brdo... Harangiraj, nećeš još dugo. Ovaj Bora je bandoglav. Posvetit će mu se to jednog dana. Vama ću da kažem, jako vas ne znam. Nije važno, pa ja poštujem svačiju veru. Ako mislite na veru i izgradnju, molim. Ubrzo ćeš Piro zakusati na naša vrata, to ti ja kažem. Nego malje u ruke pa na krov, da mi čukaš. Pa da ti čukam. I danas ću, ako zatreba kao što sam i do juče. Ali za ona anonimna pisma što i stalno šalješ investitorima protiv mene, pa ja mislim da ću... Ma stajnaš ti da misliš? Ja ko tebe pitao za svoje prijatno mišljenje, beš tamo. Ajde. Ovako, druže, Bora, neka kaže čovjek. Voli, druže. Kod njih jedan radi, šestorica nadgledaju, a 12 štimuje namice, pa posle... U anonimnim pismima tražiš spas.
Ajde,